primjer, vi ste od neke najgore stvari i najteže stvari uspjeli da se odviknete i stvarno za to treba da se slobodno hvalite. Pa da vam kažem, baveći se sad ovo kad ste spomenuli bolesti zavisnosti, stvarno, bukvalno na nekom mesečnom nivou može da se kaže da evoluira. Kako se nešto novo pojavi, pojave se novi konzumenti. Da li je to sad neka igrica, da li je zavisno od interneta, da li je zavisno od šećera. Ja ne bih da pričam o zavisnosti od hrane dok ne skinem još barem jedno 40 kila. Bio sam stvarno preterao svaku meru i morao sam čak i da operišem želudac, pa sad se borim sa tim smanjenjem kilograma. Bukvalno zavisnost može da se razvije u odnosu na sve ako se ne konzumira i ako ne gospodarimo time što konzumiramo. Čim onog momenta ono počne da konzumira nas i uzurpira naše slobodno vreme i mi to moramo da uradimo, mi smo postali zavisni. Šta god da je, pa makar da to bude okrenuto potpuno zdravlju. Ako moram danas da pojedem ovsenu kašu, ja sam već u problemu. Ako moram danas, bez obzira na sve moje obaveze, da odem da trčim, da odem da prošetam psa, sve to što moram i što neko prosto se loše osjeća ako to ne uradi, to je bukvalno kriza, zato što to nije uradio. Mnogi se neće složiti oko toga, ali ja to tako gledam i sa time se i srećem. Jeste, to je baš tako ljudi koji su, na primjer, neishrani, koji danas treniraju, koji su teretani, koji koriste testosteron i razna anabolička sredstva, oni su zavisnici od toga. On prosto mora, jer on sebi ne izgleda lepo. Ima ljudi koji su dolazili u emisiju pa pričaju da su morali da smršaju koliko im je zglob ovde, da toliko bude u ruci. Oni su dolazili faza anoreksije, poslednja. I to su baš morali, to je baš isto zavisnost. Anoreksija, bulimija kod ovih mladih žena koje se trude da budu što mršavije, to izgladnjivanje i tako dalje. Sve, kažem, sve što vam uzurpira vreme, što vi morate, a da zapostavite neki ljudi porodicu, neki ljudi svoj duševni i duhovni status, da to zapostave zarad nečega, posao recimo. Vidite u što smo se pretvorili. Znači, ljudi zarad karijere ne ulaze u brakove, zarad karijere ne rađaju se deca, zarad karijere žrtvuje se nešto što je naš cilj života u ovom obliku i ovako. Sve se to zapostavi zarad karijere koja na kraju može da bude i neuspešna. A onda te stignu godine? A onda te stignu godine i ne možeš da budeš sad baš toliko sposoban da se recimo ostvariš kao otac ili kao majka u 50. godinama. Jeste, to su neke teške stvari. Negde volio bi da vas upoznam sa mojom publikom i negde da mojoj publici prikažem vas. Gde ste vi odrasli i kakvo ste odrastanje imali? Ja sam rođeni Valjevac, odrastao sam u jednoj radničkoj porodici, otac mi je bio zanatlija moler, majka je radila u Krušiku kao i dosta Valjevaca. Živio sam u zajednici, majčin otac je imao potrebu da svu tu svoju decu stavi pod jedan krov. U jednoj onako finoj, harmoničnoj porodici koja je naravno imala neke svoje probleme. Možda nešto od tih problema je uticalo i na mene. Imao sam tu neku, kao dosta mlad, ljubav prema muzici, ali pričajući o tome, mnogi kažu pa ja sam svirao i slušao tu muziku i nisam to uradio. Ja to, nažalost, jesam. I mene je ta muzika toliko obuzela da sam ja išao malo dublje to da ne izučavam, nego posmatram. I onda sam došao do saznanja da su mnoge stvari u toj muzici ili umetnosti koju sam ja tad voleo urađene uz pomoć nekih psihoaktivnih supstanci. I onda to je bilo prvo saznanje. Pa vreme, ponavljam se, ali eto prosto tako je istina, je vreme knjige i filma Deca s kolodvora Zoo. Pa onda sama pojava naših bendova za koje se znalo da su korisnici i tako dalje. A kako ta knjiga Deca stanovnica Zoo? Ja sam to negde ispratio da, mislim, nisam čitao nikad i skoro sam nešto slušao, bila je jedna žena koja je pričala da je bila neka devojčica koja je koristila heroin i ona je ugledala se na nju i ona je počela sa 14 godina, mislim, da koristi. Prva žrtva, u toj knjizi ima srednji deo posvećeno slikama tih aktera. I na vrlo upečatljivo mesto i vrlo umetnički dobro napravljena slika koja privlači pažnju. Ja mislim da je sve to smišljeno. Je slika devojčice koja je najmlađa žrtva tog momenta u Minhenu od heroina. Ona je imala 14 godina. A priča počinje o devojčici koja se sa svojom porodicom
doseljaju u jedno novo naselje i tu je za nju sve novo, upoznaje nove ljude koji koriste heroin i u filmu je priprema za odlazak na koncert, a u knjizi je malo drugačije, ali i naravno onda, kao što je nekada i kod nas bilo na Štajgi i tamo pominje se ta železnička stanica gde više sada ti nemaš novca za drogu pa se onda kradu jedni druge ili kreće prostitucija i tako dalje. Sve ono što kogod hoće da iskreno prizna svoju zavisnost i problem sa, ja pričam ovde sad o heroinu. Sve su to, znači ulazi se ili u kriminal, ili u prostituciju, ili u bolesti, nažalost konzumacija svih tih intravenoznih droga prouzrokovat će zasigurno prilikom najmanje nepažnje prouzrokovat će hepatitis ili AIDS ili tako neku drugu zaraznu bolest. To sam da vas pitam, šta je heroin? U kojim oblicima sve on postoji? Pa, heroin je proizveden iz maka. Sad tačno kako, ne znam, ali najčešće se on pojavljuje u prahu. Može onda bude i presovan, ali se sitniji i u prahu je i onda se uz pomoć tamo nekih, ne bih sad da zainteresujem ljude za tako nešto, pretvara u tečno stanje i koristi se intravenozno. Dosta njih, ja sam recimo šmrkao i pušio, nažalost, heroin. A to može tako da se koristi? Da. A koji oblik je najteže? Je li to taj intravenozno? Pa intravenozno. On izaziva zavisnost samu po sebi, zaziva zavisnost koja se zove iglomanija, te ljudi jednostavno vole da se bockaju, pa čak i ništa da ne ubrizgaju i što prouzrokuje zaista prilikom najmanje nepažnje mogu da prouzrokuju smrt, znači veoma malo vazduha koji bi se našlo u igli može da izazove smrt, onda tihu smrt kroz hepatitis C i ostale druge zarazne bolesti koje vuče intravenozno korišćenje heroina. A kako to? To bude ta neka bakterija ili šta, to se nešto nalazi? To se, ili se menja pribor, ja sam se sad iskoristio, ne kažem nikom da imam hepatitis ili tamo neko i neko je od mene uzeo. Sada je to manje. Malo su se ljudi edukovali, malo je sve do toga lakše doći. U moje vreme je, ja se sećam, kružio jedan špric, recimo. Drugo, opštenjem seksualnim malo teže, ali i tako se dobija na nesreću hepatitis. Gde on posle zaluta, pa ga dobiješ na nesreću, neko nije prijavio zubaru da ima hepatitis i ti dobiješ na zubarskoj stolici, a nikada nisi koristio i tako. Da. Ali on je tu došao. I ne mora biti samo od toga, ali heroin prate te bolesti. Kada su vaši roditelji saznali da vi konzumirate? Kada uopšte roditelj generalno može da sazna i da primeti na detetu neke, da se ponaša drugačije, da je skroz onako, da se vidi da nije nešto u redu? Moji roditelji, nažalost, kao i svaki drugi roditelj, ne mogu da baš totalno generalizujem, ali većina roditelja saznaju kasno. Moji su saznali kada je već vrag odneo šalu. Ja sam to krenuo sa 16, 17, 18 godina intenzivnije, a moji su saznali tek kad sam imao 33 godine. Kad sam i krenuo na lečenje, ono što se kaže baš krenuo na lečenje. Do tada to bilo je više da zadovoljiš roditelje, da ponekad i sam nešto pokušaš bez neke velike volje da i rešim problem. Tako da, moji su baš kasno saznali. Da. Kakav je bio taj prvi put? Je li vas to neko naterao? Desi se neki problem? Ne znate kako da se izvučete iz neke situacije? Koji je uzrok tome da odlučite kao što je dala si u heroin? Ništa od toga, sem jedne blesave želje da se to proba. Znači, preporučujem ljudima koji iz ovoga mogu čuti i kod sebe pobuditi slična nastrojenja, da ako misle da je to zafrkancija je do te mere da ne treba ni da ga koriste kao terminologiju u svojoj svakodnevnoj nekoj komunikaciji, a kamoli da ga probaju. Znači, da ne smeš da dođeš u situaciju da razmišljaš da ćeš ga probati. Znači, do te mere čovjek mora bude oprezan. Toliko je opasno? Heroin je mali broj ljudi pobedio. Ja čak mislim i da nisam dovoljno propao, pa sam uspio da ga pobedim. A znam ljude koji ga nikada nisu pobedili, koji su i dan danas u toj borbi stariji od mene, znam ljude koji su se i upokojili, znam ljude koji imaju od osečene noge zbog upale vene, osečene ruke ili
izuzetno oštećenog zdravlja zbog upotrebe tog nesretnog heroina. Koji, kažem, ne treba ni da bude u glavi kao predmet razmišljanja.